Osjećaš li to? Biće krvi more! Muscular. Nije ni čudo što se čulo opasnosti uporno aktiviralo. Sjećam se tog glasa. To si ti. Midoriya, jel da? Kako da te zaboravim? Šta više, falio si mi! Uporno nailazim na ove spodobe koje ne odgovaraju mojim očekivanjima, ali ti hoćeš! Da, tačno ovo mi je trebalo. Nemoj da bežiš, imat ćemo pravu borbu. I da se razumemo, osveta nema nikakve veze s ovim! Samo želim da osjetim taj adrenalin opet! Navukao si me na njega od našeg prošlog susreta! Nije mi dovoljno tog osjećaja! Što ne skočiš pravo na krov? Hajde da se ne suzdržavamo sad! Pokaži mi svoju krv! Šta se dešava? Previše dima ne vidim. Tu ste. Odlično. Molim vas, pazite ga. Je li u redu? Aman, pravi si idiot. Žao mi je što nisam stigao ranije. Morat će što pre do doktora. I napustite zgradu, nije bezbedno. Potrudit ću se da ništa drugo ne ošteti. Važi. Teško je prepoznati ga kroz dim, ali njegov glas mi je poznat od nekud. Ko je to? Jel sam pretjerao? Da, previše dimne bombe. Prešao si granicu kontrole. Dobro, Pazi da neko ne koristi tvoj napad protiv tebe. Tako se gubi. jeste. Zbog rasta jednog za sve, malkice se oteglo kontroli. Posle 8 generacija dosta treba kontrolisati. A budući da si ti poslednji naslednik, tebi će najverovatnije biti najteže. S obzirom da si 9. po redu. Slobodno popusti malo. Zapamti da većina naših moći nisu završni napadi sami po sebi. Previše se fokusiraš na individualne moći sem na ceo paket. Koristi ih kao alat. Njima tako možeš praviti sebi put do pobede. Muscular. Čovek koji može pretrpeti smeš na 100%. Ni ja tebe nisam zaboravio. 7. Lebdenje. 6. Dimna bomba. Iskoristit ću je da ga zbunim. Razmisli, Izuku. Sjeti se kako je protekla vaša prva borba. Gde si krenuo, kog đavola? 4. Izbegavaj čulom opasnosti. 5. Crni bič! Dosta mi je igara! Kaži mi gde se Shigaraki i svi zajedno kriju. Znam da su te oslobodili. Koga briga? Rekli su da podivljam i radim šta god poželim, pa to upravo i radim! Ovo blebetanje me zamara, kao i tvoji trikovi! Daj da pređemo na suštinu, ja živim za adrenalin! Hoću borbu bez granica kao nekad, bez suzdržavanja! Zašto si toliko željan adrenalina? Jer ne želim da žalim ni za čim kada konačno umrem! Ma jel? A za čime bi to žalio? Za činjenicom da nisam uživao u potpunom ekstremu života! Smatraš da nije postojao drugi put za tebe? Goto ima suđi. Ne, nema šanse! Šta? Pokušavaš da se saosjećaš sa mnom? Traći tuđe vreme tim sranjima! Moje srce žudi za krvlju i borbom i ništa drugo u životu mi nije bitno! Nikada nisam saznao zašto su postali zlikovci. Šta je izazvalo sav njihov bes? Da sam znao, možda bi stvari bile drugačije. Shigaraki je ubio toliko nedužnih ljudi. Čak i one koji su mi dragi. Voleo bih da možemo naći kompromis, ali očigledno nema druge opcije. Daj mi punu moć, Midoriya! Ako ostaje samo borba, bar ću naučiti nešto o njemu. Kada si se pretvorio u smarača koji samo stoji? Postoje rupe između tvojih mišića. Kada god dostignu svoj limit,
povuku se i polako nestaju. Želeo si borbu izbliza, ali hteo si da me zarobiš u početku. Da nije možda jer znaš da nešto ne valja sa tvojom moći. Malo si podcenio heroja kog si umalo ubio malo pre. Misliš da si mnogo bistar? Jedan za sve, pun napon, 45% sile. Detroit Smash! Baš ovako radi moja puna moć.